Zdravo svima, večeras ću vam pokazati šta imam na stolu i šta se nalazi na mojoj polici. Prvo ću krenuti od police. Ovdje imam bio parfemčiće i imam ovo kao uljeno micalnu vodu, za skidanje šminke, običnu kremu, imam parfemčiće. Ovo je crna maska za skidanje nečistoće na koži, za mitisare. Ovo je iz kataloga za ruke krema. Sviđa mi se i tekstura sama po sebi, nije onako mnogo masna, upije brzo koža. Ovdje imam isto dve kreme, to sam dobila neće bi se, evo. I zatim moj omiljeni parfem je ovaj beli Charlie parfem. I imam ovaj plavi, imam zlatni i beli Charlie. Zaista, ovo je nekako više za zimu, ovo je ne za proleće, leto i ovo mi isto onako baš drag, ima jako lep miris. Zatim to imam isto kao ja njega volim da stavim zimi zato što je onako po sebi jak je. Zatim imam Gucci, njega sam skoro potrošila, jedva na dnu da ima nešto. Ovo je mamin poklon. I ovdje su mi acetoni i imam tu jedno malo lanče. Zatim, znate u prethodnom videu ovu malu policu, to jest ormarić za nakit. Zatim, ovdje sam odvojila ove neke stvarčice, naravno ovdje Bob Marley i vidite kako ima ova buba, šta je ovo fiće. Nešto toga jeste. Lepo je urađeno. Ovaj bronzer, maskara. I imam ovdje jedno malo ogledalo u obliku čokolade. Onako baš mi je išlo uz sve ovo pa sam iskombinovala. I zatim tu su Golden Rose. Ovo je broj 23. Malo mi je osvjetljenje loše u ovoj sobi pa je zato i nije na fokusu baš. Ovo je 24. I iskreno da budem sa ovom markom, ovo je Ingrid. Stavila sam jednu dopunu, nije toliko loša, ali ne znam. Lepa je boja, ali nije mi baš, ne sviđa mi se baš. Zatim imam ovaj, to mi je drug poklonio. Kiko maskaru koja je moja omiljena, stvarno izvuče čak i ono što ja kažem ćelave oči. Bukvalno dođe do izražaja sa tom maskarom. Prelepa je. Ovo su Golden Rose karmini. Ovo je broj, otvorit ću. Ovo je nešto kao brownkasto, ali ima rozikaste tonove u sebi. Ovo je crven. To je crven melan. I ovdje je ovo za mala spravica koju nikada nisam koristila za ispravljanje. Vidite kako imate neke lepe male bobice na njoj, ali ne volim to da koristim. Zatim, ovdje trenutno nemam ništa. Imam neku šnalicu, ali to nije sad bitno. Tu stoje moji lakovi. Pokazivala sam vam već to sve. Ovdje su neke male kutice od nakita. Zatim ovdje imam ovaj bronzer. Ne znam zašto nije na svom mjestu. I imam ovdje poprilično puno stvarčica. Ovo je ljudi, ovo novo što se reklamira na TV-u, ovo Parma, nemam pojma, ali stvarno ja ću da vam kažem 50-50 i zadovoljna sam i nisam, zato što treba dovoljno, pa onako,
prilično dugo da vam narastu usne, ali brzo splasnu. Zatim, ja ne znam zašto sam ovo kupila, ovo najveća glupost ikada. Aurin sjaj, maskara od Revlona. I tu su neke, ovo sam ja nešto kao pravila neki prstenčić, mada nije mi baš išla iz ruke. Banana puder, ovo mi je sestra kupila. I ovo je maskara. Ja ovo ne znam da pročitam. I imam ovu maskaru. Dior! I tu su neke male četkice. Pink za usta. Ovo je, sad ću vam kažem, Golden Rose, ali 139 broj. Ovaj. Drugačije na kameri izgleda kao da je baš pink, nije ono, zaista, toliko ono drečavo. I moja omiljena boja je ovo kao nude iz Avon. Stvarno ljudi prelep je kad se stavi. Ja bukvalno jedem te boje, ne stavljam ih. Te što su kao nude. I imam ovo. Ovo je broj 503. Dugo traje kad se stavi, ali boja mi se baš i ne sviđa. Sviđalo mi se ranije, danas mi je to već nešto drugačije. I zatim imam ovu od Golden Rose. 116. Ona je onako prirodna. I zatim ovdje imamo, evo ja ću ovo da stavim sa strane. Ovo je neka moja mala paletica. Nju sam kupila u džungli Požarevcu. Samo što je to zadnji put sam žurila pa nisam stigla sve ubrljena. I evo ovdje držim. Ovo je kutija, ovo sam dobila na poklon. To je bio parfem i jedna krema za ruke i jedna krema za telo. To je bilo gore, pokazala sam. Samo da probam da otvorim. Ja tu držim, u ovoj kutiji stvarno mnogo je lepa kutija. U njoj držim naočare. Evo imam ove sa nekim cvećem sa strane, obične. Evo imam i ovako, ovo nisu moje naočare. I ovo kako volim miris ove kutije. I to bi bilo to u suštini. Što se tiče ove kutije. Ovdje držim ove šminke koje koristim svakog dana. Ali to će da bude ono plic samo. Zato što ću u nekom drugom videu da vam pokažem šta ja koristim sve od kozmetike i od kreme. Što stalno koristim. I koji proizvodi su super za moju kožu. Evo ovako, ova kutija. Ljubičasta, ja tu držim stvari koje su mi nove ili nisu nikada korišćene. Naprimjer kao ovaj puder nikada nije otvoren. I ukoliko vam se sviđa nešto odavde mogu da vam poklonim. Ko bude bio prvi u komentaru dobit će poklon. Evo i ovo Astor, ali nikada nisam koristila ovu crvenu. Zatim opet puder koji nije korišćen. Tu dole imam stvarno mnogo baby krema, pudera i ovdje mi je, to sam koristila. Ove ostale stvari nisam. Ukoliko vam se sviđa ovaj video, lajkujte, šerujte i subscribeujte. Vidimo se u sljedećem videu.